Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite emisiju Boje grada na televiziji Pikano. Ja sam Katarina Ćirić. U narednim minutima slikom i pričom vodimo vas kod Predraga Stankovića, jednog od proizvođača pirotske peglane kobasice. Biće reči i o gripu kod dece, ali i o Evropskoj nedelji prevencije raka grlića materice, a također u narednim minutima imat ćete prilike i da saznate ko su novajlije fudbalskog kluba Radnički. Ostanite uz Pikano. Kakvo je stanje gripa u školskom dispanzeru, razgovaramo sa doktorkom Milenom Dimitrijević, pedijatrom. U školskom dispanzeru od prošle nedelje zabeležili smo porast broja pacijenata koji su se javljali sa simptomima oboljenjima sličnih gripu. I imamo grip, epidemija je praktično u toku, mada zvanično nije proglašena. Iz dana u dan sve veći broj pacijenata, recimo za vikend su takođe bile gužve, a od ponedeljka je osetnija gužva, znači praktično smo udvostručili broj pacijenata, tako da juče i preključe kroz školski dispanzer je prošlo negde oko 270-260 pacijenata dnevno. Znači, grip je tu, dolaze deca, simptomi su povišena telesna temperatura, ta temperatura ide čak i do 39-40, zatim deca se žale na glavobolju, bole ih oči, na malaksalost, bolove u rukama, nogama i naravno tu su prisutni simptomi upale sluzokože disanih puteva, sline, kašalj kao kod prehlade. Tako da sve ovo su simptomi gripa, nekada se deca žale i da ih boli grlo. Ono zbog čega se roditelji najviše plaše i zbog čega su zabrinuti, to je ta temperatura koja ne pada lako. Međutim, ako dete ima temperaturu 39-40 i kada se detetu da lek za povišenu telesnu temperaturu, dovoljno je da se ona obori tu negde do 38. Ispod 38 i ne treba se truditi snižavati temperaturu, zato što je to praktično odbrana imunog sistema od virusa. Antibiotici ovde ne pomažu. Ljudi misle, roditelji misle, ako dete boli grlo, da treba da dobije antibiotik. Znači, bol u grlu, kašalj, to su propratni simptomi gripa. Šta biste preporučili i možda savjetovali roditeljima ali i deci? Pošto imamo grip, savjet je roditeljima da ovde ne bismo pravili velike gužve, da ne dovode decu prvog, drugog dana. Praktično, ta temperatura u proseku traje 3 do 4 dana. Ako traje duže od 4 dana, savjet je da se obavezno jave lekaru. Naravno, to je zbog eventualnih komplikacija koje mogu da se jave nakon gripa, a to su upala sinusa, upala uha, zatim upala pluća. Tih prvih 3 do 4 dana treba dete smestiti u krevet, dati mu tople napitke, što više tečnosti, davati lek za povišenu telesnu temperaturu, to može da bude paracetamol, može da bude brufen, to se daje u dečijem uzrastu i naravno simptomatska terapija, kapi u nos, septolete za grlo ukoliko se dete žali na bolu grlu, biljni sirup za kašalj. To je lečenje gripa, znači antibiotik nema razloga uključivati, pogotovo nikako, znači da roditelj sam kupuje antibiotik i da daje detetu. Ako temperatura traje duže od 4 dana, ako se dete intenzivnije žali na bolu grlu ili bolu uhu ili kašlje drugačije, onda svakako treba pogledati dete i mi tako i zakazujemo kontrole. Mi smo kod dece školskog uzrasta izolovali virus influence tip B, to je jedan od virusa, u Srbiji je u cirkulaciji virus AH3, mislim da ga imamo i ovde, još nekoliko dece uzorkovan je bris, tako da rezultate očekujemo ovih dana. Praktično se i vidi mala razlika u kliničkoj slici, tako da je sasvim moguće i da imamo i taj tip virusa influence tip AH3. Lečenje je isto, ono što savjetujemo također, to je i neka prevencija, da što manje ljudi, jel tako, se razboli od gripa, to su mere opšte prevencije, da se izbjegava kontakt sa bolesnima, da se izbjegavaju veliki skupovi tamo gde je mnogo ljudi, uvijek postoji opasnost, jel tako, virus je jako zarazan, vrlo brzo se širi, grip je kaplična infekcija,
Tako da kija se, kašlje u maramicu, zatim se maramica baca u papirnu maramicu, ili tako. Potom treba češće prati ruke, jer ti virusi ostaju na rukama, pa i preko prljavih ruku može virus da se prenese. Savjetujemo provetravanje prostorija, oni koji su bolesni, oni moraju da leže, da odmaraju, i takva deca ne idu u školu. Mi imamo značajna osipanja već u školskim klupama, da praktično imamo pojedina odeljenja gde polovina dece već ne ide u školu. Tako da grip je tu očekivano, inače nema razloga za strah i za brigu, zato što deca školskog uzrasta najlakše podnose ovu virusnu infekciju. I oni koji su imali po 5-6 dana povišenu telesnu temperaturu, kad im je pala temperatura za 2-3 dana, bilo im je bolje. Tako da nema razloga, znači, za brigu, grip prolazi, vrlo malo komplikacija, za sada ih nemamo, i prošle godine kad je bila sezona gripa malo smo imali deca sa komplikacijama, tako da nema razloga za strah i za brigu i nema potrebe da ljudi odmah dolaze ovde, jer naprave se strahovite gužve. Mi recimo imamo po 20 dece koje čekaju, a praktično morate, jel tako, da završite pregled, treba vam određeno vreme. Čak i oni, recimo, koji nemaju temperaturu, a malo su slinavi, zato što mi imamo i prehlade, imamo mi i angine, tako da i ti ljudi rizikuju kada dođu ovde u čekonicu i duže vremena čekaju na pregled, da pokupe virus gripa i da se vrate bolesniji nego što su došli. Tako da to su neki saveti za roditelje, znači nema mesta panici, grip kao grip, proći će i to, ali trenutno smo, ja mislim, ovako na vrhuncu epidemije. Po 14. put u Srbiji se obeležava Evropska nedelja prevencije raka grlića materice od 20. do 26. januara, sa ciljem podizanja svesti žena o raku grlića materice i mogućnostima prevencije. U našoj zemlji ovom nedeljom se prenosi poruka o značaju dostupnih mera prevencije u cilju sprečavanja obolevanja i umiranja od raka grlića materice. Pa, Evropska nedelja prevencije raka grlića materice obeležava se od 2007. godine u Srbiji, znači kod nas po 14. put, u januaru, u trećoj ili četvrtoj nedelji januara. Rano otkrivanje može sprečiti rak grlića materice. I u toku ove nedelje sve aktivnosti koje sprovodimo mi i u saradnji sa Republičkim institutom za javno zdravlje, sa Domom zdravlja, u Centru za prevencije, predavanja, podela lifleta, javljanje preko medija, evo i ovo je jedan vid podsećanja. Rano otkrivanje, ukazujemo na značaj prevencije i značaj ranog otkrivanja karcinoma koji može da se spreči, koji može da se otkrije u ranoj fazi. Poznato je da su organizovani skrininzi u mnogim zemljama dali rezultate i da se što se više godina sprovodi, posle 20 godina sprovođenja organizovano, daju i te kako dobre rezultate, zato što se obuhvataju žene uzrasta od 25. do 64. godine života i na svake 3 godine se pozivaju pozivnim pismom da se odazovu na screening test, Papa Nikolau test, koji je lak za gledanje, odnosno nije invazivan, i koji nam je screening metoda u prepoznavanju ranih prekanceroznih promjena na grliću materice. Od 2014. godine u Pirotskom okrugu, odnosno u Domu zdravlja Pirot, sprovodi se organizovani screening na pregled raka grlića materice. S obzirom da jedan ciklus traje 3 godine, žene određenih godišta se ponovo pozivaju sledeće 3 godine, već su završena 2 ciklusa, odnosno već 6 godina mi radimo i već se vide rezultati. U prvim godinama screeninga se normalno otkrivalo veći broj karcinoma u toku godine, jer ako pregledate 3000 žena u odnosu na 500, normalno da ćete naći više ovih prekanceroznih promjena koje idu na dalju dijagnostiku, tako da smo mi registrovali u zadnjih
na osnovu podataka koje mi u zavodu dobijemo i u okviru populacionog registra za rak, gde se tačno za područje okruga vidi broj novo obolelih žena i broj umrlih žena. U 2017. registrovano je 11 novo obolelih žena, samo jedna umrla od raka. U 2016. je ta cifra nešto veća, 16 je novo obolelih za okrug, a 3 žene su umrle. I tako unazad 2015. mislim da je 9 ili u jednoj godini 2014. 7 otkriveno novo obolelih. U svakom slučaju poenta je da se svake godine različiti broj žena otkrije, odnosno veći ili manji. A cilj ovog skrininga je da se da se smanji mortalitet, odnosno da nam se što više žena otkrije, a što manje umre. Da se snizi umiranje, odnosno... Dakle, rak je izlečeno ako se vreme otkrije. Da. I koliko u Pirotu zapravo žene se odazivaju u ovoj akciji? Pa svake godine je različit taj procenat u stvari. U prošloj godini je oko 6.500 pozivnih pisama upućeno generacijama koje su bile u obavezi, da kažem, u okviru organizovanog skrininga. Od tog broja oko 2400 je urađeno Papa Nikolau testova, pa to je blizu 40%. Međutim, mnoge žene iz tih spiskova koje su dobili u domu zdravlja, neke žene su umrle jer su spiskovi stari, dobijaju se od biračkih spiskova. To je problem u budućnosti, treba da se nabave spiskovi prema mestu boravka i to će biti centralizovano na nivou Republike Srbije, što je mnogo bolje. Jer se veliki broj žena koje su se ocelile, koje više ne žive u Pirotu, koje studiraju ili su u inostranstvu, vode još uvek na Pirot, tako da je ta brojka jako teško da se kaže koliko je stvarno žena trebalo da dođe na pregled, a koliko je došlo. Možemo još jednom da uputimo apel da je ovo dobra prilika da se besplatno i organizovano sve žene pregledaju kojima je posao. Kako da ne? Kad ste rekli besplatno, to me je podsjetilo na žene koje nemaju zdravstveno osiguranje i one imaju pravo i to je sad često ovako problem ukoliko to, znači besplatno i ko ima i ko nema zdravstveno osiguranje podleže organizovanom skriningu, tako da kada dobije pismo pozivno, obavezno da se javi. U 2020. godini radit će se godišta od 56. najstarije, 59. 62. svako treća generacija, znači čak i žene koje ne dobiju pozivno pismo, a to su godište koje podleže skriningu, mogu da odu i samo inicijativno da se jave u dom zdravlja, u dispanzer za žene. Proizvođači peglane kobasice pripreme privode kraju, a 8. sajam pirotske peglane kobasice biće održan za vikend 25. i 26. januara. Ekipa PI kanala posetila je Predraga Stankovića, jednog od proizvođača peglane kobasice. Peglana kobasica je specijalitet koji se proizvodi samo u Pirotu. I upravo zbog toga održava se i sajam pirotske peglane kobasice koji će ovog vikenda biti održan u hali K, to 8. po redu. I veliki broj učesnika se prijavio za ovaj sajam, a jedan od njih je i Predraga Stanković Mrnjak. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. I hvala vam što ste izdvojili vremena što eto pričate za našu televiziju, s obzirom to da ima samo još 2 dana, rekli ste nam da je gužva i da se uveliko pripremate za sajam. Da, uveliko se pripremam i ovo je 8. put kako nastupam na sajmu peglanih kobasica, ne samo u Pirotu, jer ja stalno idem na takmičenjima po svetu, tako da sam u 21 državu predstavio našu pirotsku kobasicu. Nisam mogao da se tamo takmičim jer nemam konkurenta, ali sam zato uvek ponosa sa sobom veću količinu i onda kad sednemo uveče, kad završimo te
teme, predavanja, zato što sam išao i na kurs od 6 meseci da polažem za međunarodnog sudiju za ocenjivanje kvaliteta u ugostiteljstvu. I onda tako ja nasećem, skupimo se u nekom hotelu, onda se oni naruče piće, ne daju meni da ja platim piće, jer tamo se piće plaća po 200-300 eura za našu grupu i tako da, znači ja tu peglanu kobasicu. Pa onda kad sam pre par godina video da iz Indije ljudi ne jedu peglanu kobasicu i ljudi koji poste, ima uvek kad se padne post, onda se ja dosetim i napravim kobasicu od lososa, od ribe, tako da sad imam i tu kobasu, kad pođem na takmičenju, ja ponesem kobasicu od lososa. Daću i vama, snimit ćete posle, probat ćete da vidite koji je to ukus. Znači, to je jednostavno i postna i kobasica za oni koji ne jedu životinje. Znači, različite peglane kobasice. E sada, za sajam pripremate standardno? Da, za sajam se pripremaju više vrsta tih kobasica. Znači, imam kobasicu sa ovčim mesom, bez ovče, sa kozim, bez kozije meso, zato što ima ljudi koji kad pojedu kozije meso dobiju stomačni proliv, tako da ne odgovara im ta kozija, kozi sastav mesa. Znači imam bez kozije, bez ovče, sjuneće, steleće, onda više vrsta od malo ljuto, neljuto, ljuto, ekstra ljuto i najljuće kobasicu. Tako da, znači, ja to vezujem raznim kanapima, što bi ovi rekli na sajmu kad me vide, kaže, Mrnjak pravi mađije, vezuje plavi, crveni konci. Međutim, šta vi onda kažete? Pa šta da kažem, ja sam odrastao u porodici gde se to radilo, znači od malena sam vrteo onu mašinu za mlevenje, mašinu za punjenje kobasice, nije bilo ovakvih uređaja kao sad što ja imam, nego to bilo sve ručno. I znači od onda sam počeo, znači možda od svoje 8-9. Godine da gledam, da radim, da pomažem, kao što sad sam ja moju porodicu, 3 ćerke imam, prvo sam njih morao da naučim ovom zanatu, jer kažem sutra gde god da se nađu, umeće da zarade parče hleba. Pa posle toga sam dobio sina, razlika 27 godina između njih, tako da i on meni non stop pomaže oko ovog, međutim sad je u školi, on je 3. razred ugostiteljske škole. I tradicija se prenosi sa kolena na kolena. Tako da se ne bi ugasio taj naš žar te tradicije i te volje za spremanje kulinarstva. I eto, možemo i da uporedimo kako je to bilo pre 50 godina kada ste počeli da radite, a kako je sada, sa mašinama je mnogo lakše i vi imate, jedan ste od retkih koji imaju sve mašine za pravljanje peglane kobasice. Pa kako sad, znači jedna mašina menja 20 radnika, znači evo ova punilica, znači onda smo morali ručno da vrtimo, da punimo na svaki 5 ili 7 kg te punilice, a ovo je beskonačno, znači samo sipamo, onda se puni, nogom se reguliše, ovde ima kompjuter koji se podesi koju količinu, kakvu težinu, koju dužinu i tako da to olakšava. Onda mešalica koja menja sigurno 10 nas na sat, sigurno 10 nas menja, jer nikad ne bi stigli da uradimo ovu količinu ručno. I evo, možemo i da krenemo. Postupak je kakav? Šta bi trebalo prvo da se radi? Pa postupak je, evo vidite, prvo ovu količinu mesa. Uh-huh. Znači ja dobijam meso prečišćeni but, znači nema loja, nema ništa. Ali ipak ove žile, ovo, to sve mora se skine. Vidite, zbog čega? Da, mora se skine, evo to su to, ove žile, vidite, ovo ni pas ne bi jeo. Znači, kad kupite meso, kad radite za sebe, za kući, za punjenu papriku, za but i to, vi ovo ne vidite u butu. Ali evo šta se jede, znači ja zato to sve odvajam. Evo vidite, to je ono što ne može. Ostaje ovo sitno meso koje ide za pljeskavicu, kobasicu i za ostali uređaj koje se... Eto, sad ću pokazati, evo recimo jedan but, kad isečemo taj but, vidite. Pogledajte sad on u sebi koliko ima tih žila. Znači to sve mora da se odvoji. Eto, gledajte, to znači sve mora se, sve da se skine. Evo, vidite ovdje na ovom panju kako ja to radim. Evo vidite, znači svaka ta žila mora se odvoji da nema ni malo tog belog. Evo i sad kad ovo uradim opet ima, evo je. Znači to sve moramo da odvojimo da ostane ovako čisto meso koje ide za peglanu kobasicu. Zato je ova kobasa možda nekome skupa od 3000, međutim od 3 kg prečišćenog mesa koje ja plaćam 680 dinara kilogram, kad ga uradim prečišćeno mene već ono košta možda 800-850 dinara. Znači od 3 kg mesa mi dobijemo posle 1 kg gotovog proizvoda, 1 kg kobasice. A tu je vrlo uporan rad, znači danas ne mogu više od 20-30 kg da odvojim, znači moram da platim još neko ko će mi pomogne, tu je sin, tu su ćerke, tu je supruga, svi radimo na tome, da bi danas možda od 400 kg mesa odvojili 140 do 160 kg koje je za peglanu kobasicu, jedno 18 do 20 kg ovakvih žila koje su za bacanje i ovo ostalo meso koje sitno ostaje za ćeva, pljeskavicu, kobasicu, salamu.
Koliko potkovica dnevno napravite? Pa otprilike dnevno mi je tu prosek nekdo 120 do 160 kg dnevno mogu da uradim tu kobasicu. Već se suše 1500, sada ćemo i... Imam gore već puno zakačenih tih potkovica koje se suše, jedne koje smo skinuli, vakumirali, lepili nalepnicu, spremili za subotu, za nedelju, da se pokažemo tamo pred mnogobrojim turistima, gostima i našim poznanicima. I dobro, i sada kada smo isekli to meso, sledeći postupak je koji? Šta sledi? Sledeći proces? Postupak, evo, vidite kako, evo, ovo je, vidite da je to lepo meso, međutim, evo, kad ga okrenete, evo je ta žila. Znači, tu žilu moramo da odvojimo, znači, ne može da ide ona u peglanu kobasicu. Znači, da bi odvojili, moramo pažljivo nožem da skidamo, da skidamo, da skidamo, da bi odvojili tu žilu. Evo je. Dobro. Evo, znači, ovo ne može da ide. Znači, da, ja što kažem svima, ako bi neko ovo jeo, pa nemoj drugome da, i drugome da daje. Znači, sigurno neće niko to da pojede. Evo, i sada smo dobili, evo, čisto meso. Da, meso koje ćemo pripremiti za peglu. Evo, vidite, kroz samog mesa opet imamo te žile koje treba odvojiti. Ako hoćemo onu kvalitetnu kobasicu. Evo je. Znači, to se čisti, čisti, čisti. Najviše vremena se upotrebi oko tog čišćenja. Vidite sad, evo meso koje je za peglu kobasicu. I to je sada trenutno koje meso? To je juneće meso. Juneće meso. Ovde je kozje meso. Znači sad u ovom periodu kad pravim kobasicu, jer ja nemam komoru, ne sušim, jer ja volim samo ono što nam je Bog dao, prirodu, prirodno sušim. Ja sad sušim da bi imao cele godine, vakumiram i stavim posle u frižider i to tako stoji za celu godinu da mogu da imam tu peglanu kobasicu. Hoćemo sad da sameljamo meso? Hoćemo. Ajde. Thank you.
sada, kako smo rekli, treba da se melje meso. Da, prvo smo meso isekli na komade da može da prođe kroz mlin za mese, za mlevenje mesa, jer ova je mala količina pa koristi mali mlin, onaj veliki ne moram ni da sećam sitne komade. Znači kad smo stavili te komade, stavimo prvo u mešalicu gde ćemo ujediniti so, alevu papriku, biber, najkvirc, beli luka, ljutu papriku i one tri trave koje stavljam za potenciju. Koje su to trave? Znači, eto, ja sam svakome rekao da ode na jedan pašnjak, da posmatra jedno stado ovaca, šta pase, a da obrati pažnju šta ovam pase. Ako ovam danas može da skoči na 30 ovaca, što ne bi komšija skočio na tri komšinice, ili tako? Dobro, i? I sad, kad smo to lepo izmešali, u mešalici prelazimo na mlevenje. Sameljimo meso, dobit ćemo ovakvu jednu masu, stavljamo ponovo u mešalicu da se izmesi, ovo je mešalica koja zamenjuje desetak njih, a pogotovo to je i vaku mešalica koja izvlači vazduh iz mesa kad se bude zatvorila, kad se mesi. I šta smo sad dobili? Evo, dobili smo jednu masu tartar biftek, evo možete da probate slobodno. Može i sirova da se je. Može. Ovo samo treba vruć hleba, kriška i da se maže na hleba. Mm-hmm. Tartar biftek, vidite, to je lepo ukusno, začinjeno, malo ljuto, slano, znači sa svim ovim lepim ukusnim začinima, možete da probate. Videla sam da ste stavili i šećera malo. Malo i šećera, mora se staviti šećer zbog boje i zrenja, tako da idu tu svi ti začini koji su potpunjuju ovu kobasicu sa aromom, kvalitetom i ukusom. I ponovo se onda melje i dobije se... I dobijemo ovakvu jednu masu koju ćemo sad staviti u punilicu da bi dobili onu pravu pirotsku jagu, pirotsku kobasicu. Evo, videli ste, sad ćemo da napunimo ovo. Punimo u goveđi pajtan, goveđe crevo, soljeno goveđe crevo. Soljeno, zato što ono ima u sebi još uvek jednu količinu soli koja štiti ovu kobasicu od kvara, znači onog prilikom sušenja soj izbaci napolje na površini creva, postane kobasica bela od soli i ona štiti upravo ovu kobasicu da može da traje par godina. Mm-hmm. Ajde samo da isključimo ovu mašinu da bi mogli dalje da pričamo. E sada šta radimo? Sad kad napunimo ove kobasice, onda idemo na vezivanje. Znači svaki kraj kobasice mora imati 3 do 4 čvora, evo vidite, znači prvo se lepo pritisne da nema vazduha, da se lepo priveže, odbaci se mala količina mesa koja je, evo, to je znači sad to vezivanje, 3 do 4 čvora na svakom delu kobasice da bi dobili onu pravu pirotsku potkovicu. I to je onaj konac o kome ste da, pričali. To je, da. Dobro. Ovo je sad zeleni konac, znači kobasica koja nije ljuta, znači kobasica koja se sprema za decu, znači da ne bude tako ljuta, da mogu i mališani da jedu. I posle toga? I posle toga ide na sušenje, ide ovde prvo na ovo nogare, sad ću vam pokazati gde stoji da crevo iskaplje, da ne bi ta voda išla uspud dok nosimo tu kobasicu. No, sad ćemo iseći ove krajeve, da ne bude ružno. I dobro, i spremni ste i ovog puta da pobedite, pošto ste dobijali do sada mnogo, mnogo medalji pehara. Pa vidjet ćete i sami, znači uvek u Novom Sadu dobijem zlatnu medalju, znači dobijem u Nišu od Unije zanatlija. Vidite, ovako je jedna urađena kobasica punjena u goveđe crevo, to je prirodno goveđe dvoslojno crevo, soljeno, tako da sama izađe posle na površini creva i ona štiti kobasicu od dalje kvarenja. Stavit ćemo ovu na vagu, da vidite, ovo je parče nekde oko 800 grama. Kad se bude osušilo, nakon 40 dana i mukotrpnog peglanja, ostaće 200-250 grama. Evo, možete sami da vidite koliko je to. Evo, 860 grama. Vidite i sam ovaj kavez gde se suši ta peglana kobasica, znači na trećem spratu na potkrovlju mora da bude uklonjena od pogleda ljudi, jer se dosta krade, od dodira insekata, miševa, pacova, mačke i tako. Znači ovde ne može ništa da prođe da ulje. Tu još se zaključava, preko noći tu struja, tako bilo šta da pokuša da dođe na samu ogradu, tu će ostati. I peglana kobasica, zbog čega je dobila taj naziv, svakog dana mora da se pegla. Čime se pegla?
pegla i zbog čega? Pegla se flašom i pegla se zato da bi potiskivanjem na površini kobasice istiskivali vlagu da bi se sušila kobasica. Znači to traje 40 dana kad je normalno vreme. Nekada to traje i duže ako zamrzne, ako je temperatura ispod minus 7 stepeni, kobasa miruje, onda nema peglanja. Ako je pa toplije iznad 10 stepeni, onda mora da se pegla i 2 do 3 puta dnevno, jer onda dolazi do naglog sušenja spoljnih dela i onda hvata jedan film i dolazi do odvajanja kobasice s unutarnje strane. Tako da kažem, ova kobasica je nastala još u doba Turaka, kad su naši, da bi došli do nekog novca, do nekog dukata od Turaka, znači setili se da naprave neku kobasicu koja nema svinjetine, znači pravili su ih od ovčeg i kozijeg mesa, sušili i prodavali Turcima za njihove hareme. Zato je su ostala ta tradicija tih tri trava koje se stavljaju da bi pomogli muškarcima za potenciju. U fudbalski klub Radnički primljena su nova petorica igrača. Ko su oni, govorimo u nastavku. Kao što obično i biva u fudbalskim klubovima, za vreme prelaznog roka kadrovske promene su neizostavne. Za sada su iz fudbalskog kluba otišli Pobulić, Šuljagić, Cvetanović i Gančev. Jedino neizvesno je oko odlaska Spasića, koji ima odobrenje da nastavi karijeru u inostranstvu, a da li će to biti realizovano saznaće se u narednih 5-6 dana. Naravno da smo morali da ekipu osvežimo i danas su sa nama Šarić, Nikčević, Vuščanin, Kojić i Stojanović. To su novi igrači fudbalskog kluba Radnički i što se tiče dolazaka, praktično je prelazni rok završen. Da li će možda biti još neko od mlađih igrača ili ne, ne znamo, ali mi smo ono što smo želeli dobili i ovo je naravno ekipa s kojom ćemo nastaviti prolećni deo prvenstva. Oko odlazaka jedina neizvestnost postoji za Spasića. On ima odobrenje da nastavi karijeru u inostranstvu. Da li će to realizovati ili ne, znaćemo za nekih možda 5-6 dana i kažem, to je jedino što se tiče kadrovskih tih promjena jedna neizvestnost. Ali nam je veoma bitno da evo na početku pripreme praktično imamo sve igrače koje smo želeli i da možemo da se dobro pripremimo, što činimo se u proteklih godina nije bio slučaj. Bukvalno smo ekipu sastavljali do početka prvenstva, a to bi trebalo da bude neka garancija dobrog i kvalitetnog rada, dobrih priprema. Kao što smo rekli, vjerovatno će i deo priprema biti van Pirota po prvi put posle mnogo, kažem, godina. Sve bi to trebalo da kažem da to prinese dobrim pripremama i nadamo se dobrim rezultatima. Kažem, dobri rezultati sportski, ne mislim samo na onaj zbir bodova, nego ono što smo insistirali, čini mi se, tokom ovog jesenjeg dela, a to je pre svega odnos prema igri. Želimo da svi ulože maksimum, da se trude na utakmici, a siguran sam da će iz toga doći i dobri rezultati. Naša želja je možda prvih 8 i play-off. Mislim da to nije neostvarivo i pokušat ćemo da taj cilj sa ovim fudbalerima, sa onim što već ovdje imamo, da ostvarimo. Trener Čelar kaže da su u opticaju bili mnogi igrači, ali da su ova petorica upravo i bili prioritet i želja kluba. Apsolutno sva petorica su sposobni da odgovore zahtevima iz tog modela igre. Pričali smo dosta puta. Želimo da budemo protagonisti, želimo da smo mi ti koji se pitaju na terenu, da kontrolišemo igru, da igramo tehnički fudbal, da dosta puta dolazimo u završnicu, da pravimo mnogo akcija i imamo i obavezu prema publici koja
u Pirotu se razume i zna šta je kvalitetan i dobar fudbal, da im pružimo i te predstave i naravno u okviru toga i da probamo da skupimo što više bodova i da se nadoveže na predsednika, da na predsednikovu izlaganje prethodno, da stignemo do tog play-offa gde se trenutno nalazimo na tabeli, gde verujem da možemo i da ostanemo posle preseka. Igrači koji su bili ovde, koristim ovu priliku da im se zahvalim, zaista nismo imali ni jedan jedini problem od dana kad sam stigao ovde i ono što sam čuo iz prethodnog perioda kod prethodnog trenera, želim im uspeh i sreću i zdravlje u novim sredinama i da im se ostvare njihove želje i snovi. Što se tiče igrača koji su pored mene, ponavljam, imali smo dosta razmišljenja, pogotovo sa Milanom Ćirićem sam bio u kontaktu svakodnevno i zaista oni su bili naša želja od prvog dana. Vrlo sam zadovoljan, vrlo sam srećan što vi kažete da smo već praktično završili prelazni rok i da možemo da kroz ceo trenažni proces prođemo skupa. O njihovim individualnim kvalitetima izlišno ne želim sada da pričam, verujem da će se u pravom svetlu pokazati pred pirotskom publikom. Ono što je sigurno da smo se za svakog od njih ponaosob raspitali o ljudskim osobinama, o karakterima, o svemu onom što je bitno da ambijent u slačionici koji već imamo i koji je kvalitetan i zdrav da zadržimo i zaista mogu još jednom da kažem da sam jako zadovoljan što su oni ovde sa nama. U vezi sa pripremama, da se još jednom nadovežem na predsednikovo izlaganje, mi smo sada u prvoj fazi ovde u Pirotu, imat ćemo jednu kontrolnu utakmicu pre priprema, trećeg bi trebalo da krenemo za Pomorje, Bugarsku i do 15. da budemo tamo, 4 utakmice tamo, posle toga generalka 22. sa Jagodinom i 29. prvo kolo sa Grafičarom. Ja sam Irfan Vusljanin, dolazim iz Novog Pazara, drago mi je da sam u Pirotu. Ambicije moje i ambicije kluba su se poklopile, tako da smo se brzo dogovorili. Ono što sam video u ova dva dana jeste da su sve stvari veoma pozitivne oko kluba i u klubu, tako da ja ću dati sve od sebe da se što pre uklopim i pomognem Radničkom da ostvari dobre rezultate. Ja sam Stefan Stojanović, golman, dolazim iz fudbalskog kluba Trajal. Drago mi je što sam ovde s vama, drago mi je što sam u klubu kao što je Radnički iz Pirota. Mlad sam golman, naravno sam željan dokazivanja, neke ambicije kluba i mene su se poklopile, nadam se da ćemo to ostvariti do kraja prvenstva i da se naravno svi radujemo na kraju dobrim rezultatima. Nadam se ja da ću ostvariti cilj moj zacrtan čim sam došao ovde sa golovima i asistencijama, ali najbitnije da mi posluži zdravlje. Bojica Nikčević, dolazim iz Čukaričkog. Prvo da se zahvalim treneru što nas je pozvao da dođem u klub Radničke iz Pirota i da se zahvalim igračima kako su nas prihvatili. Ja sam Milorad Kojić, dolazim iz Radničkog iz Niša, igram na poziciji golmana i zahvaljujem se treneru i klubu na pozivu. Do sada nisam imao kontakta sa prvom ligom, igrao sam Super ligu i Srpsku ligu. Ovo je za mene jedna nova prilika i željen sam dokazivanja. Želja svih u klubu je da budu među prvih 8 na tabeli i play-off. Poštovani gledalci, prelazimo na servisne informacije, a kako nas vreme očekuje, saznaćemo detaljnije u vremenskoj prognozi koja sledi. Što se tiče hitne medicinske službe, obavila je 48 pregleda, od toga 15 kućnih poseta. Javio su se pacijenti sa stomačnim tegobama, glavoboljama, povišenim pritiskom i neurološki pacijenti. A bez struje danas će do 15 sati biti selo Izvor, u vremenu do 15 sati također selo Cerova i u vremenu do 14 sati sela Kusa Vrana i Studena kod Babušnice.
Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas u emisiji Boje grada. Ostanite u Speak kanal i pratite naše informativne emisije u 17, 19 i 21 sat. Hvala na pažnji i do gledanja.